Mnogo je bilo lepih, лепог lepog programa, lepo osmišlja. Никад Nikad ne kažu da li sam iz Beograda, misle da sam možda iz Bosne. Dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje podcasta u sitne sate. Uh, nadam se da na svakom podcastu Uvek zapratite da možete nas iščekirate na www.tvzonaplus.rs na YouTube kanalu TV Zona Plus HD gdje nas možete i pratiti u video i audio izdanju preko aplikacije YouTube Music kao i na ostalim platformima Podcast RS i Spotify aplikaciji. Mnogo je početkom leta krenulo da se dešava u Nišu. Grad je živ, prepun ljudi i razne lepe manifestacije se događaju u našem gradu. Konačno, da vidimo neka lepa lica, da vidimo nešto da šta možemo da propratimo kroz naš grad, jer ipak smo mi kapija istoka i zapada, prekretnica rednih lepih puteva a, i u niš dolaze razno razni ljudi. Međutim, tako je put nekih godina 90-ih doveo i moju sledeću gošću. Rođena Beograđanka, a Nišlika, mogu da kažem snajka. Može. Udala se u Nišu. Ne. Jovanović, violinistkinja, dobroveče i dobro mi došla u podcastu Sitne sate. Dobroveče i hvala na pozivu. Za mene je ovo stvarno zadovoljstvo da se oseti malo modernijom u ovom godinama, zato što je taj podcast sada jako aktuelan i eto ja sam, baš mi je drago da iskusim i ovako jednu formu Meni je mnogo drago, mi smo se strijeli na televiziji iz Dona zapravo, i to baš na moj rođendan, 22. maja, bilo je gostovanje kod koleginice Olivere. Eto, nisam znala, ima mnogo dobrih prijatelja koji su rođeni tog datuma. Eto, na sletnjeg tog Nikola. Tad je i Novak Đoković rođen. Takođe. I osetio sam tu energiju da je mnogo... da des mnogo dobru priču možemo da imamo. I da imamo šta. I ja nešto bacim su istraživanje. Naravno da mi moja draga Maja predloži gosta. ja kažem da ja malo to da izgooglu. Ja mislim da sam se spremio Snežana da možemo danas da predstavimo na adekvatan način odakle ta ljubav za violinom, za naš grad, a i nešto što će mnogo lepo da se dešava u našem gradu i nešto što već traje u našem gradu, što je postala jedna lepa gradska manifestacija, no kasnije ćemo o tome. Jel mogu da, da vas zamolim da se iz vaše google nekako predstavite našim predocima i slušalcima? Ja prvo da se zahvalim stvarno što me tako vidite, Ja nikad ni sebe ni svoj život nisam nešto videla kao nešto posebno ili da se nešto izdvaja od drugih ljudi, ali sam ga uvek živela kako da kažem kako dođe, srca sam živela. Šta god mi se prikaže ili pokaže da treba da uradim, kad osetim onako iz duše, ja onda krenem u to da radim. Tako da su mene Mnoge stvari u životu iznenadile koje nisam očekivala da ću raditi, kao što je, na primjer, život u Nišu, pa onda da bude mama troje dece, pa kasnije da osnujem jedan orkestar, a kamo li da imam festival, da vodim jedan veliki festival koji je gradska manifestacija. Sad kad malo bolje razmislim, mislim da se sve to desilo zato što sve što sam radila, stvarno sam radila najbolje što sam mogla i, i uloga moja žene i zaposlenog u simfonijskom orkestru i, i majke i evo sad. I osnivača. Da, da. Ja sam u stvari jedan ozbiljan radnik. To je, to je možda moja najbolja definicija. Ja sam ozbiljan radnik u kulturi. Koja je bila osnovna srednja škola? Osnovna škola koju sam ja završila u Beogradu, Vukarađić, e, Inače, moji roditelji nisu rođeni beograđani. Moje poreklo, ja se uvek time dičim, po tati sa juga Srbije, iz Lebana. Znači da sam ja malo i, što se kaže, paprikarka. Urođen merak. Jeste. Sa mamine strane, ja sam poreklo mi sirogojna i to je jako poznato i popularno u Srbiji. Međutim, Ja ih naravno sve volim, imam tamo divne rođake i imam braću sa kojima sam mnogo bliska. Moje srce je uvek nekako više išlo ka jugu. Ja sam volela kad čujem tu muziku i kad čujem te nepravilne ritmove, čak i govor. Mene sada neko sa odavde kad čuje da pričam, nikad ne kažu da li sam iz Boga, misle da sam možda iz Bosne čak neke neprijatne situacije kada sam doživa gažu iditi tamo u Bosnu dakle si došla. U stvari to je moj maternji. Ali ja sam mnogo volela izraze sa juga i sada volim niš i jug je bogat i prebogat sa nekim izrazima koje ne može niko da opiše. Što kaže, ne menjam niš ni popadeži. Tačno, ali ono malo pre smo pričali šta znači da. azdisao. E, to ne može da se piše. Tako je. To ne može. Kad je neko azdisao, i ovaj, ali to je, ima još mnogo izraza. Ima, ima, ima. Jeste. Jeste, osnovna škola u Beogradu, uporedo sam išla i u nižu muzičku violinu, sam počela da sviram isto sasvim spontano i slučajno. Pred moj peti rođendan sa tatom i mamom sam stajala ispred Beograđanke, tada je postojala samo jedna jedina robna kuća čuvena Beograđanka. I, danas nosi da, taj I u prizemlju, mi smo tako stajali, ne mogu ni da se setim kojim povodom, bila je jedna prekrasna mala crvena violina i pitali su me šta bi volela za rođenan, pošto sam ja, eto, vi ste rođeni na letnjeg Svetog Nikola i ja na Novu godinu. Tako da ne znam da li je to dobro ili loše, ali uvek dok svi praznuju, ja sam žela da se ipak i moj rođendan praznuje, a ne da svi čekaju novu godinu. Ja sam, ne znam ni sama, dete, pet godina, kao želim violinu, kupili su mi violinu, da bi kasnije, eto, pred polazak u školu, me odveli na prijemni u muzičku školu i šta ćemo, šta ću Ja sam u stvari vrela sviram klarine. To je isto interesantno, ali su rekli, ti si mala i devojčica i ne možeš da sviraš klarinetu. Ja to nikad nisam moje deci ispričala, evo sad kad se setim, nikad, ali sticam okolnosti od moja tri deteta, jedan ja, Klarin je klarinetista i to sam ga molila da odustane od toga. Eto, eto to su neke čudne stvari. Srednju muzičku školu sam završila istu u Beogradu školu Stankoviću, u koju sam takođe otišla iz ljubavi prema najboljoj drugarici, koja je generacija pre mene. Mogla sam da biram od tamo tada već pet muzičkih škola srednjih, ali sam otišla u Stanković iz koje nosim stvarno divne uspomene i veliko znanje. Tada je bilo ozbiljno, ozbiljno učiti muziku u Beogradu. Ali sam prošla i kroz razna takmičenja i videla da li je to dobro ili loše. Upoznala i decu koja nisu iz Beograda i videla šta znači i kako je njima koji nisu iz Beograda u odnosu na to na nas. Nekad ljudi misle da je prednost biti u Beogradu, ali nije tačno baš. Uljuljkaju se ljudi u, to, u toj sredi. Da, ima... Ja, ja, se ima, malo raspinem. Da se tu... ima, ima svega. Ima toga da deca misle da su deca iz ove druge gradova manje vredna od nas koji smo rođeni u Beogradu, što je apsolutna glupost. Da bih volala se setim samo gde je rođen Nikola Tesla ili Vuk Karadžić, na primjer, da ne pominem. drugo. Ili Defra drugu. Maksimovi. Alko je, da. Ne znam koji su sve viđeni Beograđani, rođeni, odnosno viđeni Srbi, rođeni baš u centru Beograda. Pa dobro, kažu da... Za... Džej možda. Čude, čudnu onu rečenicu, dobro jutro, Beograde, da li si se probudio? Duško Radović koji je rođeni Mišlji. Jeste. I on im je napisao. Da. Ali ne mogu da kažem, meni je srce podeljeno stvarno u oba grada. Da, i jedan da. i drugi imaju dušu na svoj način. Ja znam kad sam odlazila u Lebane, nekako se prolazilo, sad znam da je to tuda, tada nije bio autoput koji je išao pored Niša, nego su ulazilo negde gde je sada muzička akademija, to se zove sada kod Ureda. Da, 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 da kod Ureda, po da, kamenog mosta. I kroz tu ulicu, da, se prolazilo, uvek sam išla po poodne leti, to je jedna božanstvena ulica drvored stari. Uvek sam imala neki lep osjećaj kad sam tu prolazila. I kad sam završila srednju školu, ja te prve godine nisam upisala akademiju. U to vreme je samo troje, četvoro ljudi moglo da upiše na, na jednu godinu na akademiju. Mogla sam da idem po drugim republikama, još je bilo Jugoslavija. Nisam želela. I onda, prosto ne znajući šta ću, upišem fakultet političkih nauka i jednu godinu žurnalistiku. Koleginica. Da. I ovaj, posle godinu danas hvatim da to stvarno nije za mene. Međutim, kažem vam, uvek me je vodio neki sticaj okolnosti i tako sam išla kroz život prepuštajući se, iako sam stalno osjećala da, da su mi teške promene. Verovatno to svaki živi čovek oseti, ne znam. te godine pre nego što sam došla u Niš, pošla sam sa društvom, toga se sećam, još imam živo sećanje na taj trenutak, pošla smo u Grčku, kada idu studenti, srednjoškolci, i kaže jedan drug, da se vratimo ovde je mnogo dobra hrana, Stara Srbija. Stara Srbija, ulica Kaldrma još uvek je bila, preko puta Stare Srbije nota Knjaževac, ja izađem onako se protegnem i da vidim šta ima u noti knjaževac. Nisam ni znala da je Dušanova ulica pored. Kroz granje onako neko popodnevno sunce, ja u duši osetim da sam kod kuće. Kao da sam kod kuće. Kažem, kako je ovde dobro? Moja dugarica kaže, šta može ovde da ti bude dobro? Hrvim. <laughs> Eto, ni sama nisam znala da će to biti mesto gde ću ja da provedem tolike godine, da ću da odlučim da to bude moj dom, gde ću da osnujem porodicu, da rodim svoju decu. Tako se, valjda, valjda svi imaju takve neke živote. Da. Kada, da. Što kažu, čudni su putevi gospodnji. I... Jeste. Ti godina se zadesilo ratno stanje, raspad U Beogradu kreće jedno opšte ludilo. Jeste, jedno, jedno strašno stanje, jedan haos u saobraćaju, nigde ne može da se stigne, ne postoje više ni gradski prevoz da funkcioniše normalno. Ali dobro, nekako mlad čovek se i prilagodi. Ja sam ona generacija kada se mnogo drugarstvo cenilo, kada se nismo mnogo razlikovali, u stvari skoro da se i nismo razlikovali. Šta je bilo bitno što se tiče garderobe, na primjer, da imaš pestoket, da imaš starke. Mi smo svi izlazili ili na akademiju, ili u KST, ili u London, taj preko puta Beograđanke. Znalo si do koliko sati možeš da izlaziš, znalo se s kim se družiš. To je bilo neko stvarno drugačije vreme, mnogo romantično. Ja se sećam, tada je, da li je to bila 86. godina, veliki koncert ispred Skupštine na trgu Marksa i Engelsa, sve grupe bivše Jugoslavije. Ja se tada sećam, grupa Kerber kad je izašla i kad je krenula pesma Nebo je malo za sve, smisla da je zemlju trs. To je, mislim da je bilo tada oko 150.000 ljudi skupila se cela zemlja. Velika je to stvar bilo, drugačije je vreme. Ne, ne, ja nisam, nisam znao za te koncerte da su toliko bili veliki. Da. Ja pamtim iz tog vremena, mislim, ja ne pamtim ništa iz tog vremena. Uh, ja sad imao samo tri godine, ali snimke i tekstove. Ja sam mislio da samo Brena punila. To je, Stadione, ja ne... da su jako bili popularni. Ba, ja nisam znao, a Bog Da, da, da. Sećam se njegovog velikog koncerta na Tašmajdanu, tad je stvarno moj tata bio mnogo ljud, samo što mi je kupio nove cipele, kiša je padala tokom celog koncerta, mi smo ostali do kraja, to je sve propalo. Ne, to su bili veliki rock koncerti, tada Džiboni imao svoj bend Osmi putnik, električni organ, mnogo je bila dobra tada, 80. godine je bila jaka rock scena, pa je bila ona kultna emisija Dušica, Duca, Duce iz Niša, da, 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 da. Boj, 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 spektar melodije, meseca, da, I spektar melodije iz da, ja sam to slušala kad sam odlazila kod babe i dede, svakog dana, ja mislim u podne, tako nešto. Ja je bio spektar sam... melodija, to je bila jedna divna emisija na radio Nišu, to ga se seća. I to su udružene radio stanici i ceo taj sistem RTS-a bio prenosio. Da. Or, da li je možda ju posle... Dobro, ajde, pričat ćemo da je bilo... U 12 je, da sad se sećam, u 12 je bio vodostaj reka. Vodostaj reka, a posle toga nešto ne, ne... U 15 su novosti dana, u... možda da nije u 19 uveče. Ne, preko dana je bilo, znam zato što je moja baba imala taj odmor preko dana, znao se, znao se red. E, taj red je meni prijao, ta neka rutina, ta nedelja kad je porodični ručak, kad se ide ili kod čike ili kod tetke ili kod ujaka ili kod nas, to to su bila neka drugačija vremena. I sad, kažu, a, zbog čega se podcast više sluša i gleda? Pa baš zbog toga što smo mi veljni, radio aparata, tih malih ljudi, ja sam ih sanjao kao mali, čak sam i rasturao radio aparate da vidim gde su ti ljudi. Eto. I eto, završim ja u nekom radio aparatu, samo već. Da, ja sam baš, što kažu, mladi fan podcasta. Da, ne opterećujete, temu i zabereš, da. čak i bolje nego, ajde da se vratimo, imamo, hvala Bogu, još dosta stanica, ali nemamo više te kulture. Da, u, tom, u toj formi ljudi razgovaraju nekako normalno, bez nekog opterećenja i bez ikakve histerije. Mislim, ja sam sad ušla s ticajem okolnosti u, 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 to da moram da idem u medije razni. strašno mi je stresno kad moram nešto da ispričam za minut ili dva. Sad ne znam, vi to bolje znate. Da, da, da. Ovako mi je mnogo opuštenije kad znam da možemo da pričamo normalno o onome što želimo. I da trajemo koliko želimo. Pa da. Jer to i trajno ostaje i društveni mediji su nekako preuzeli sve to. Da više nemamo volju ma, da čekamo da izađe na ovaj album, pa da kupimo, da neko snimi CD, ploču, čak su možda i previše sterilni zvuci. Sećam se kad izađe ploča, pa ko je prvi kupi, pa mi se svi sjatimo kod tog, pa gledamo omot, pa svako slovo, svaku crticu analiziramo. a jedan, B4. Jeste, pa se to slušalo do besvesti. Pa ispisuješ tekst u spomenaru, dnevniku u sve moguće vidove kako bi naučili tekst što bolje. Da, ja sam sve Balaševićeve pesme imala u sveske. E, a, koji su ti zapravo muzički pravci koji, koji su vas interesovali od, ajde da kažem, u tom periodu odrastanja? Pa, da, kako kad... Od srednje pa nadalje. Da, kako, pa dobro, već od srednje škole, ja sam u srednje škole čak imala i bend. Ovo, zvali smo se Subtilne stonoge, to je Tako nešto smo hteli, smešno je bilo, dve violine i bubanj, prosto nemoguće da se sastavili smo se, mnogo lepo drušili, volili smo se. Šta smo mi preslučavali od domaće muzike, zaista ta, to bijelo dugme je. Koliko god neko kaže da je Bregović ovakav, onakav, da je promenio neki pravac ili da te, po, te pesme koje je on imao, to su zaista vrhunske pesme. To ne može niko da opovrgne da... da to... Nije, se sećam svake ekskurzije, ni Šekspres u autobus i kaseta bi ja da. odmeta. Pa da, voleli smo Azru. Ja sam bila mlada, znači 14-15 godina kada je Bajaga krenuo, kad se on odvojio od čorbe, a pre toga smo naravno uvek voleli čorbu. Bajaga sa njegovim A ovaj album sa druge strane Jastuka. Tad mnogo sam bila srećna, što sam je bila u školi sa Ognjenom Radivojevićem. Njegov otac je Rade Radivojević, je inače Nišlija. I na no, moja škola srednja je bila preko puta čuvene petice, studija pet, i onda su oni, kome treba da neko peva, priđu i pozovu decu iz muzičke škole. Tako da ono gde se pevalo sa druge strane jastuka, jedan glas je i moj. <laughs> to je bilo. Da. Tako smo živeli, eto, to je možda prednost Beograda, gde vidiš sve te ljude i vidiš da su to obični ljudi, normalni, no. jako su popularni, da. Pa da sam ja u detinstvu, mnogo su, su u mojoj kući slušao Arsen Dedić, slušao se Miki, Man, ovaj, Miki Jevremović, Jevremović. Da kažem, Manojlović, koji je stvarno fantastičan glumac. Pa slušao se i Đorđe Marjanović, mada pre toga Ivo Robić, ali da ne pričam od stranih, kao što Elvis Prisli bio i tako te hitovi 50-ih. Normalno ono što slušaju roditelji, da, da, da. to čuješ. Pa dobro, može to da organizuje a, detetu život nadalje, ali ne mora da znači. Jer... Ne mora da znači. Ja gledam da te... tebi, da. klikom, jamu, muzičke pravce, pa kad se uhvatim za narodno bugarsko, pa rumunsko, narodno, jer uh, mislim da treba da, da se posluša sve, da ne trebamo da etiketiramo ovo ne Sigurno da treba. Uvek neko vredi jer se potrudi, da. makar truda. Da. Pa ja sad s ove distance kad pogledam, iako sam profesionalni muzičar, ja stvarno poštujem svakoga ko je uspeo da dopre do bilo kog čoveka, da dopre do njegovih emocija i da ga on zbog toga voli. Jer ti ne možeš da nateraš nikoga da te voli ili da te pošti ili da voli ono što ti radiš. E sad je druga stvar kako mi vaspitavamo i šta, na šta navikavamo ove našu decu. To je isto šta im zdajemo stalno da slušaju. E to recimo ja jako poštujem ono što je radila Lepa Brena. Ja to poštujem, ja sam i sa Kornelijem Kovačem pričala, on je njoj pisao neke pesme. Ali ja se nikad nisam za to zakačila prosto je takav moj senzibilitet postoje pesme koje se meni čak baš i dopadaju i sada već ja to ovim godinama u ovim ozbinu ozbiljom... ja često citiram, a bolim ovo za sve da, ja sam to u stvari nek ne bi posle da, da, u mladosti ne, kad je bila jako popularna kad su sve devojčice šila one suknje na karneriće, mene to uopšte nije zanimalo samo Lokica koliko je Traga ostavila u svoj frizduri brena u svojim... Da. Eto, to je. Lupo da kažem, u kratkim kaljenicama i šorcevima, koje fenomenalno stoje, da. i u ovim godinama. U stvari, ja tek sada shvatam koliki rad stoji za brene. Ja tek sada shvatam koliko je to inteligentno. I koliko je ona bila ispred svega. Jeste, dosledna, išla je ka svome cilju, to, to treba poštovati. I tako, Sneška... Ali, šta hoću ja da kažem, mene je moj tata, koji više nije sa nama, već dve godine, kad sam ja počela da sviram violinu, mnogo je važno da roditelji vode na pravi način računa o deci i to što rade. On nije volao da sluša te kvartete i nije toliko išao na koncerte klasične muzike. On je volao se družiti sa glumcima i malo taj bojamski život da vodi, ali je znao mene da odvede na kolarac, da mi kupi dobro mesto, da ću ja da odgledam koncert. Tako da sam se ja već u drugom razredu niže škole, znači to je bio treći osnovne, stvarno jako zaljubila u klasičnu muziku. Bile su četiri ruskinje, to se sećam. Isto, to su neke stvari koje ostanu u čoveku duboko, naročito one koje prvi put doživi. Kako je to bio divan zvuk, te dve violine, viola i čelo. Ja sam, eto, odmah poželjala da to bude stvarno moje zanimanje jeste tokom godina. Dođe čovek u fazu kad želi da odustane, kad je naporno, kad više ne može da izdrži. Možda neću da odem u tu srednju ili u te srednje neću. Naporno je vežbati violinu. Ni tada to nije bilo tako popularno. Ja nikad ne bi čuo klasičnu muziku da nije brata koji je svirao i da nije moje profesorke Vesne Bratić. Znači, znalo se da je Vesna uticala na nas da dođemo u simfonijski orkestar, pa smo posle sami tražili kada možemo. Eto, znači da je ona to znala da prilagodi vama, da, da, da se to vama... Da, do... niko je žena, mi smo želeli, otišli, kada smo čuli šta to zvuče ti, a rasu sam u tom nekom periodu gde sam je nama već bio Da ne imenujem produkcije, nek da. su živi i zdravi, svako radi svoj da. posao, ali mi smo tad već imali tu hiperprodukciju, što kažu klavijatura, gitara bez žica i krene bez kablova, bez ničega, i to su bili orkestri. Kad smo mi čuli pun sa simfonijskog orkestra. Srećno se kolega vaši bio, ACA organizator je bio, Aleksandar, To je znači, čovek institucija u instituciji. Tako smo mi odlično dobili jedan uvod za koncert, odgledali koncert, to je bilo savršeno. Da, ali znate, eto ja se Aci isto sećam kad sam se zaposlila, na koji način je on znao kako je znao sa mladim ljudima. Samo što sam počela da radim u simfonijskom orkestru, on je zvao narodne novine da dođu pa da intervjujušu mene. I našo. Oseti se čovek dobrodošli. Da, da on nam je na značaju što je došao mlad čovek u taj orkestar. Ja sam osetila da nekako možda postoji mogućnost da mi kreiramo tu neku kulturu u našem gradu. To je mnogo važno dati poverenje mladim ljudima. To je Aca znao. Da. I sad recimo, eto taj simfonijski orkestar koji divno radi svoj posao, ima svoj repertoar. 2014. krajem ili 15. baš je bila, kada se s nekim koleginicom dogovarate da započete jednu novu eru, nešto što se sad zove impresija. Pa da, ja sam u to vreme već imala odraslu decu i kao jedna majka koja im je stalno onako kao kvočka ovaj pilićima visila nad glavom. Dogodi su isto vreme i da odem u Berlin da posetimo našu, nas, ovaj, nas, četiri, četiri koleginice, drugarice iz Niša, Maju Avramović, To je nišlika koja radi u Berlinskoj filharmoniji, to je veliki uspeh stvarno u životu. I ja sam doživala zaista kulturološki šok, ako sam ja čula jako dobre orkestre po Nemačkoj, pre toga i u Beograd su dolazili mnogi dobri po celom svetu. Ta akustika i to sviranje je nešto neverovatno. I ja sam shvatila tada da mi nikad ne možemo njih da dostignemo. Za mog života sigurno ne možemo da to dostignemo, zato što od početka ne ulažimo na taj način na koji oni. To je njihov folklor, to je njihova kultura, ali sam shvatila da ja moram nešto da uradim u svom životu što znam, što će daista da mi u potpuni život, da ne tavorimo samo. I onda sam predložila drugarici, koleginici jednoj, ja bih da napravim, Ani Stanković, Čelijski simfonijskog, ja bih da napravim jedan orkestar. Ja nisam sigurna da li su mene baš svi ozbiljno shvatali tada. Ja sam mesecima provjela, nemam pojma da pišem statut. Moja kuma pravnica kaže, moraš prvo da imaš statut. Da, da kako ono ili statut, osnivačka da. skupština, osnivački akt. Ja sedim svake večeri i kucam statut, sve ja to razmatra za orkestar koji uopšte ne postoji. Sad možda zaista deluje nenormalno. Ali ja sam duboko verovala da je to moguće. I onda smo eto tako krenuli. Krenulo se tu iz jednog velikog entuzijazma. Nis, kad smo krenuli, nismo znali u stvari dok li ćemo da, da stignemo i šta će, šta će iz toga da, izro, da se izrodi. I posle održanog jednog koncerta roma, romansi i starogradske muzike u Sinfonijskom, to nam je bio prvi koncert, mi smo nastupali na filmskim, eto, Kad sam videla prvi put Zorana Simjanović, ja sam se oduševila. Čovek je bio u žiriju na Horskim svečanostima. I kažem, ja on jako želim vašu muziku. I on čovek gleda i kaže, pa dobit ćeš. Čarobnjak Simjanović kaže, šta poželiš, ostvari. I on meni na mail pošalje kompletno svoju filmsku svitu sa svim sa svim muzikama i svih filmova. Tako da smo mi to svirali. I u jednom trenutku shvatam da mi ne možemo tako sami, grlom u jagode, ne možemo da radimo neke stvari koje zapravo i ne znamo. I meni Minja Marković, naš čelista, čovjek iz lutajućeg srca koji je bio osnivač i organizator Niške je jeseni deset godina onog divnog festivala, da broj telefona Vojkana Borisavljevića. Ja pozovem Vojkana, nemam šta da izgubim. Prvo sedim ovako na krevetu, jedno 15 minuta i razmišljam se šta sad da kažem čoveku koga znam od kad znam za sebe. Brod za sreću sam pevala kao mala, mislim danima, kao luda. Mene su moji roditelji vodili na svako beogradsko proleće. On je za mene bio, ja sam kao mala gledala, ne znam Vi ste mnogo mlađi. Emisiju obraz uz obraz. Sve je to za mene bilo fascinantno. Pitom, ja sam mnogo volela serije kao što je Vruć vetar, kao što je Igra bez granica. Tu sam muziku obožavala. Šta sad da kažem ovom čoveku? Ništa. Pozovem i kažem ja, dobar dan, ta sam i ta, izvolite, ja imam orkestar. Kaže i, ja bih da mi sarađujem. Kaže on, pa kako da sarađujemo? Pa dođite u Niš. Če, znam. Pa ili imate vi gde da radite? Ili imate vi budžet? Pa kažem, nemam. Ali ajde vidimo kako bismo mogli. Kaže, dođite vi u Beograd da se mi dogovorimo. Sigurna sam posle mi i on i rekao da je mislio da to nema ništa. da... neko dete ga tamo zove pa će da dođe. Ja stvarno dođem. Pripremim se ozbiljno za taj razgovor i mi krenemo, uzmemo repertoar. Mesec danas smo se spremali. Kad je on došao, krene da diriguje i mene zvao šefe. Tako sve. Šefe? Pa ovo je odlično. Tako da smo mi krenuli sa njim. Sa njim je posle bilo sve lakše. I neki pilot projekat gde nam je pevao Gale, Najda, Oliver Katić, Jelena, profesorka Flaute, Bekica, koja odlično peva, Varvara. Anastasijević Čerka. Batina. Bate, da. Da, osnivača Nišvije. Da, eto ja sam za Batu čula kad sam došla u Niš, dolazim u orkestar i sećam se Aca Stefanović onako, nekako vidim nasekira, ja kažem šta se desilo, svi kažu umro Bata, ja kažem pa ne znam ko je Bata, ali saznala sam posle. To su neki ljudi koji su ovde pravili vrlo bitne stvari za ovaj grad i ostavili velikog traga u ovom gradu. To treba poštovati, ne znam, na neki način možda osmisliti da, da to bude nešto... Pa jedan od tih festivala, festivala živi, a i drugi mi imamo, hvala Bogu, možemo da se pohvalimo makar majskom pesmom, festivalom koji je celoj ex-Jugoslaviji jedini festival, no pa možda čak da ne budem uopšte skroman i neću biti skroman, na celom Balkanu jedini festival koji je najstariji festival, festival da. i koji stvarno vreti. Jeste Jeste iz godina u godinu da ova mlađa deca malo više vole da pevaju, neko vreme jednih da da. je naći, ali i dobrih kompozicija je bilo kroz taj festival seća se, svi smo rastli. Pa mora, da svi... mora da se neguje. Najđe period kada je kriza nekog autorskog rada. Da. Normal. Ali ima nešto što je neobično, na primjer, u vreme kada nije postojala, kako se desi da jedan pravac krene da, da se dešava na više mesta, na primjer, u Evropi u to vreme nije postojao ni internet, ni televizija. Upravo. To je, upravo. To, to su interesantne neke stvari. Pa ja znam iz nekog odrastanja, mi smo imali prvi, drugi program. A, uh, San Remo, ja ne, već mislim da Radio Beograd sutra da ne pesmu na srpskom jeziku. Pa jest. Da su prepisivali, ipak je ti San Remo bio baš neki početak svega. E, mnogo mi je krivo što recimo iz tog vremena, ako se sećate onih igre iz granica koji su iz Italije prenošene, žalostno je što toga više nema. To je bilo jako dobro. Jako dobro okupljeno. Da, da, sve one, da, sve zemlje, da, da, interesantno. Da. da, eto to, to, to. je bilo super. I, nažalost... Mnogo je bilo lepih, lepih, lepog programa, lepo osmišlja yes. programa. Pa sad na, to, na televiziji 500 kanala i na kraju čuješ ne znam šta da gledam. A da mene znači. nešto drugo brine. Mene brine taj nedostatak pažnje jer vidim da mladi nemaju vremena da nešto pogledaju pet minuta. A to se vrlo brzo vrti, nemaju strpljenja da pa, pogledaju se što Pa zbog toga si snimaju na TikToku i svuda po 30 sekundi. Ja ne znam inače kako ga zovu pokret, pokret 21. veka samo ovako. I to mm -hmm. je mm jedino. Kad ih vidim u kafići, zađemo s tu kafu, ispričajte se. Ne mora kao u podcastu. Ali ispričajte se bre koji ljudi, deco, prošetajte, uzmite kafu na aparat, sednite, vidite na kej, sedite, popričajte s ljudima. A pa verovatno nisu oni krivi, to bog nekada. Dobro, ja sam krivi. Pravi zavis. Vi mi mnogo dajemo vremena tom internetu. Pa da li nekako nam je život u tome, u tom telefonu, sve nam je tu. I takav jedan, takva jedna impresija zagrize mnogo, naravno sa vrhunskim dirigentom. Ja ne znam da li je orkestar Stanislav Pilički njegov uopšte gledao, pošto meni izuzetno je delo kao strog čovek. Vojka? Ja, Vojka. A, u poslu, je. da. U poslu strog, strog. u poslu strog. A, mnogo smo se smijeli kada neko slučajno pogreši nešto, ovaj, jer je on znao da kaže alo, note, ovaj, nume me ja njega baš tako da ovaj, izimitiram, strog, svi su morali da, da budu U minut. pripremljeni, jeste. Ono što je kod njega, što sam ja najviše volela, jeste da je on znao šta hoće. Iz orkestra je znao da izvuče maksimum, bez nekog maltretiranja ili da gubimo vreme neko beskonačno. Tačno je znao kome šta treba da kaže i sad kad poslušamo njegove aranžmane, uvek kada se čuje, zna se da je njegov aranžman. Toliko je znao da, da izdvoji jedan ovaj instrument koga će ovi drugi besprekorno da prate. Mogli su ljudi da pričaju, on piše šablonski ili piše ovaj, po naručbini. Imao je on svoj sistem koji je bio odličan i niko ga nije dostigo i niko ne može sada da izimitira to što je on radio. Vojkan je puno radio i kao dirigent u mjuziklima. Radio je odlične kompozicije, radio je aranžmane, No, Svestran umetnik, nema o čemu da ali ipak je i zahvaljujući njemu, u Beogorsko proleće i strano, toliki godine. Da, posle i ime sam osnovao. Pored svega toga, on bio je vrhonski psiholog. Znao je kako sa kim treba da razgovara. Kako da dovede nekoga do najboljih rezultata. Umeo je da pregovara dobro. Eto, nažalost, odoše svi ti. Svi ti kvalitetni ljudi E sad, 2015. se dešava to da impresija počinje da postoji. Da. Ona broji 40 članova. Tako, da, kako Zadno. kad. Pa da. da kako Steve kad, Popis. zavisi od da, programa, šta nam treba. Ali, zaista imamo kompletan gudački sastav, drvene duvače, limene duvače i ono što se zove bend to su ovi električni instrumenti, basa, električna gitara, bubanj, klavijature. Imamo sad i vrhunskog harmonikaša, našeg profesora Solfeđa iz muzičke škole, koji je to voli da svira. Kako da kažem, to je udruženje građana gde svi dolazimo dobrovoljno. I stvarno mnogo volimo da se time bavimo, jer nam je lepo tamo. Lepo nam je na probama, prelepo nam je na koncertima. I sad dođe vreme da kažemo da se impresija odluči za jednu organizaciju Evergreen Festival. I to je isto tako došlo nekako spontano. Mi smo krenuli sa Vojkanom i on kaže meni, mi se nađemo... To je bila ideja. Da kaže meni, pa šta je ovo? Šta, šta vi u stvari hoćete? On je do kraja života meni persirao, iako sam mogla po godinama da mu budem čerka. Ja nikad nisam mogla stvarno sa njim da budem na ti, jer je on za mene autoritet vrhunski. I kaže, šta vi u stvari hoćete? Ja mu kažem, pa ja hoću da, da radimo kvalitetne stvari, hoću da sačuvamo ono što je vredno, hoću da nekog možda pospešimo, da takve iste kompozicije napravi. Znači, imaš duboku emociju, a znaš to da pretočiš u muziku, u tekst, ali sve to mora sa ukusom da se uradi. Mora da postoje neki kriterijum. I on kaže, pa vi u stvari hoćete neki evergreen? Ja kaže, da, ja hoću evergreen. I tako je krenulo u to vreme. Velika podrška je bila Milica Štrbo, koja je Oda, ona je sociolog i inače završila je umetničku školu, ne znam da li znate, pravi vrhunske lutke. Da. Ovaj, ali ona je pa rodom odavde, zna mnoge ljude i, i, velika, je, velika je bila podrška tada, ti godina. I sad mene interesuje među tim prvim Evergreen festivalima, da li je normalno da vi pozovete da dođe Lado Leskovo? to to će Leo Martin. Nada, Nune, a, ne znam, Bisera, Neda. Ist, ove godine smo došli do broja šest i da kvalitet bude isti. Kako je to moguće? Okupili ste Exio, da. Beogradsko proleće, koje je trajalo sto godina, bila je Radmila Kareklajić. Yes. I sad, taj kvalitet, prikazali na jednom festivalu i sad šestu godinu vi držite kvalitet. Pa moramo da se držimo kvalitetu, upravo zato postoji... Prošle godine i u grupa dobila nagradu Magri, za jedno na telo. To je isto bilo prelepa da. saradnja sa njima. Naše gradonačelnice je dodelila njima nagradu, to je. sam propratio je. isto. I to je bilo super. A... Pa... Ta, ja, ta, ta saradnja sa U grupom nije bila ovaj, tako dobra i kvalitetna samo zato što je došla U grupa. Imali smo i prateću manifestaciju, to je prikazivanje dokumentarnog filma o njima. Kogod može, ja preporučujem da pogleda taj film. To je nešto što pokazuje suštinu života, šta je stvarno vredno, ne samo nešto formalno. Kako se jedna porodica drži, kako kroz razne promene opstaje, a kako su opet dosledni onome što rade što ih tera, prosto njihove, njihovo biće ih tera da se bave tom rock muzikom. To je super ispalo. Da. E sad, kako taj kvalitet održavati jednostavno, držati se toga? Ja lično uvek pred svaki festival se osjećam kao da je prvi. Uvek, uvek imam to uzbuđenje. Da li što su drugi ljudi? Mada ćemo verovatno kroz vreme ponoviti neke. Jedne godine smo mi imali Željka Bebeka, Tijenu Dapčević, Željka Samrđića, Tanju Jovićević, našeg Galeta. Žao mi da ne propustim nekoga još. Tad je bila Radmila Karaklajić. Bila je Maja Ođeklijevska. Jeste. Je ona je bila nagradu isto. Da, ona je imala čak i incident zdravstveni, pa je Jeste. žena bila kao da se ništa desi. Pa to je ta energija. Da to je ono što je sve te ljude i vuklo svih ovih godina da obstanu. I... Eto, ta Maja je mogla... Da kaže, ja ne, ne mogu. Moglo je to da kaže. A mogla i da ne dođe do ovoga dok je došla, jer je prošla kroz jako teško vreme 90-ih, kada ona je mogla isto da počne da peva nešto. Nešto što njoj ne priliči, što joj srce neće što smatra da nije u redu, da bi obstala, jer stvarno njeno grlo, njene vokalne sposobnosti su fantastične, ali ona je principijalno ostala u onome što smatra da treba da bude. Da. Sad mi interesuje, A, prolazili smo bi je tu, najde je tu isto, A, bo, sa Bojanom je čak taj duet bio fenomenalan. A, da li kod tih starijih generacija, mislim na Ladu, na Leo Martina, su imali neke zahteve, te neke rider liste, sad se zovu rider liste. To se zvalo, da nije zvalo, hoću da imam ladno pivo. Pa, da, li, nisu, da li su vi ljudi bili zahtevni za nešto? Ne, nisu oni nešto, neke posebne to kad sad ja dobijem za ovaj rider listu. Svašta može da se pročita. A pa dobro, nek su živi zdravi. Da. Nisu, nisu imali zahteve, iako je Radmila dobro, ona je malo odvolela da ima drugačiju sobu, smešta i tako, sve su to neke stvari koje možemo... Apsolutno. Da, neke normalne stvari. Ona je ipak bila velika zvezda. Ja kad pogledam samo koliko je sad za Reimsteina kamiona došlo u Beograd, su oni nosili svoje agregate, svoje gorivo, svoju pirotehniku i imali je rajder listu trebala poljana i to je to. Znači, i Mega Zvezde, kad dolaze isto u Srbiju, mislim da je procurila za Amy Winehouse i da sam se ja hvatio za glavu kao malo alvera ovim ljudima. Manje opreme na bini nego i za što treba za da. izvedjača. Pa to je sada ta što gažu muzička industrija. Ja uopšte ne volim tu reč prvo. Muzička industrija. Ne znam, mislim da je treba da se zadržimo na ono muzička kultura. Tako je. Na to treba. Jer to se sećam, sneš kao one rečenice. Kultura nije nešto gde može na se uzme, a ne kultura mnogo više košta. Pa jesu, to je vaša rečenica. Ako se zapustimo u tom smislu, ako se zapustimo, zapustimo ovu decu, naše navike, ali stvarno svemu treba da vodimo računa. Isto mi je bilo mnogo interesantno i puno srce kad sam čuo da je orkestar izvodi Niški Sasa. I to ste ga stvarno onako s merakom izveli. Jeste. Mi imamo Bojana Mladenovića, to je naš pijanista, sada aranžer, koji je čovek muzički mag i on je uradio taj aranžman za, za naš orkestar. Po ja, ja, ja uopšte ne mogu da shvatim da neko ko se bavi bilo kojom vrstom kulture, negira svoj identitet ili svoju kulturu, svoju narodnu kulturu ili narodnu pesmu, treba to negovati, stvarno. A kad smo kod Evergreen festivala pričali smo i dosta puta je u Banovini su bili predstavljeni mladi iz muzičkih pravaca raznih koji su imali šta da predstave i da se bore za neki vid nagrade ako se, ako beše ima na da. redetu. Ove godine je njima pružena prilika da se pri, m, pokažu na velikoj sceni. Da. Znači, na, sad mrtva trka je da li je Sneški nomiljeno mesto simfoneski, letnja pozornica, ali da. na letnjoj pozornici nisu... Sadu. Pa, sadu... je moja druga kuća. Ja sam se uvek za njega borila. Toliko sam bila srećna kad sam se zaposlila. Sam bila... Meni je bilo neverovatno kad sam došla tu na višu školu da studiram, kad me je pozvao da je jedan savić koji me zna iz srednje škole, dođi da da sviraš u profesionalnom orkestru. Ja sam bila zadivljena. Ali tu se nekako sve spleteo. Isto vreme se zaljubim u uh, momka koji je iz Niša, pa onda upoznam njegove drugove I vidim kako su ovde stvarno bili pravi drugovi, taj neki merak. Kako A jepe, pe... ali... Oni držali zajedno. Znate šta šmeker u to vreme koji je izlazio, koji je bio izviđač... Jeste. <laughs> ja kažem mnogo interesantno da iz tog vremena uh, iako su bili članovi različitih odreda izviđača i različitih političkih partija, pa oni su svi pobratimi. Svi su sada kumovi, svi e, su tako. Da svi kumovi. Absolutno. Da. Apsolutno. Svi smo kumovi, uh, jedne druge su venčavali. Viđamo se, to je već stvarno mnogo Odrili teš ili kad se razvodili <laughs> da. A, Malo je ti što je super. muzici uopšte, on je izviđač meni nekako logično do Zlogorsku vratu znao neki akor. On je, taj bio Uvek sam ga pridala, pa zašto si to radio? Ti Hobi dok ste. sviraš, ti dok sviraš, ovi svi drugi nađu devojke, mislim, sa... Kaže, ne, ne, to je ipak ali možda je bilo na uvuce posle. <laughs> Kako god, ima odličan sluh, to je, to je neosporno i uvek posle svakog koncerta i kad su deca kasnije svirali takmiče, smo, uvek smo njega pitali za mišljenje, zato što je bez muzičkog obrazovanja čovek znao savršeno da nam objasni. A čovek ume da čuje. Da, da, ne, to je najbitnije. Neki ljudi stvarno umeju da čuju, neki ne, ne pomaže im ni škola. Bilo strašno uh, neku godinu odavno koleginica odluči da upiše ples. I to ove modernije plesove, latino. I ode ona na čas plesa i ja čujem da ona ne zna da čuje ritam. Me je to bilo čudno. Da, da. Ko ritam ne čuješ. Da, da. da. Kako ne znaš kad da, trebaš da kreneš. Da, nema, da nema. Da. Dobro, neko su živi i zdravi, ali meni to bilo čudno. Ja sam mislio da svi čujemo to. A, interesantno mi je takođe da je ove godine nagrada pripala Aleksandri Da, mi smo se odlučili za Aleksandru. Radim. Naravno da ćemo i parnu valjku dodeliti za životno delo, jer ona stvarno da. Ali Aleksandra je valjkica. A čao ne beše četvrt veka Slavi. Tako je. Krije. Ja i ne znam da li ona Slavi to. Ona se toliko iznenadila kad smo je pozvali, zato što je ona žena koja živi potpuno povučeno, nije u tom smislu. Upravo. Zvezda da ima neki svoj način života, pritom ona je obrazovana kao muzičar, obrazuje i druge pevače. E, nisam znala kako da joj objasnim šta ja u stvari hoću i da, ubrzo je ona shvatila. Znate šta, ovaj, vi ste pevač kakav ste pevač, ali to nije dovoljno da bi neko bio evergreen. Imali smo mnogo pevače koji nisu jako dobri, pa su Evergreen. Da li je Đorđe Mar Marjanović imao neke vrhunske vokalne sposobnosti? Nije, ali imao jako dobre pesme. To je bila, ovaj, to je su, ali je njegova energija bila iskrena. i onaj šmekerski pokre, pokre, da baci sako. Da. E pa, znate šta, ovaj, ja sam u stvari poželjala, bila sam šokirana zimus kad sam čula da su mladi fascinirani i idu na koncerte kod nekoga kojih udara patikom u glavu. Šije. Tačnije. Da, da š, aha, nek šije patikom. Da, da. I ovaj devojka znam koja je jako lepo vaspitana gimnazijalka je došla kući tužna što nju nije udario patikom u glavu. Ja sam bila u šoku, ali ovo stvarno iskreno pričam. Možda ja to, ja to sigurno ne razumem. Ali? Ja sam sve to propratio. Ma, hoću ja da ispratim, ali ne razumem. Ne razumem koja je tu emocija, o čemu se tu radi. 21. vek. Pa, ne znam. Ne znam gde to vodi. Do barki. <laughs> <laughs> Da. I onda sam lepo Aleksandri rekla ja mislim da bi trebalo pošto je kod nas ulaz za decu do 15 godina besplatan i naravno da ćemo pustimo svakog mladog čoveka koji nema kartu zato što je to treba tako dakle, da bude Ali puti... to su neki festivali da se tako nešto dogodi da neko dobije i osobe sa invaliditetom da jeste, imaju yes, vrstu. Jeste, S tim što će da morate tu malo da se obrati pažnje, neki ljudi su mi se javili da ne mogu baš da prisustu jer je to, pa ćemo to da vidimo na nekim drugim nivoima ako možda se reši za letnju. Letnje je divan prostor, stvarno. Yes. E, deca treba da čuju koliko je to kod, u Aleksandrinim pesmama Iskrena emocija, koliko je to sve lepo upakovano muzički i koliko se ta žena ponaša normalno. Uopšte nije potrebno da ima bilo kakve ispade ili ne znam kakva skandalozna ponašanja. Želim da budem celebrity, a kad otvori usta žena, peva parastura. Pa jeste, ali zbog toga smo mi gradska manifestacija. Mi svakako znamo koga možemo da, možemo da dovedemo ko je u ne znam kakvom fokusu u ovom trenutku i da se to napuni za čas. Ne, treba da dovedemo onoga ko je kvalitetan. To je poenta. I ko traje samo zbog kvaliteta. Evo, ja ne znam stvarno dok, kada će da traje taj ovi čovek koji peva sa Ja bi malo... Smešno mi je što smo se uhvatili te teme. Nismo planirali Ali, stvarno. Pa dobro, nismo. To je to. A... Ja se brinem. Ja stvarno. bi jedno poređenje da, da napravim. Mi znamo koliko nam je Luis bio, ja ne mogu da kažem da je bio narodni pevač, on je ne pa mogu da kažem, on je, on je bio svoj Luis. Napravio svoj pravac. Koliko ga je Marko stigao. Ne znam da li ga je stigo. Da, ne znam da li ga je stigo, ali je Marko takođe interesantan i vidim da iz njegovog bića on ima potrebu da se bavi muzikom. On toliko ima dobar odnos sa publikom. On može na ulici da napravi ozbiljno dobar kvalitetan A, program. Nego ne znamo pevačke sposobnosti, ipak neko koji da, ko ima. Da, ja sigurno da Luis njega nije ni forsirao da bude pevač. Ja mislim da mu je bilo zabranjeno da bude pevač. Dosta jedan u to vreme. Da. A, interesantno je da će, što prvi put u Nišu da nastupi parni nažalost bez Akija. Da. A, jel možemo da dobijemo neku informaciju onako? Drugarsko. A, je li bilo teže sa orkestrima ili sa solistima da se prilagodi vaš orkestar da radi? Mm. Gde je veći otpor? Kako kad? Kako kad? da vam kažem. I kod ljudi je sve to isto. Evo... Ga. Recimo, eto, izvinjam se, ju da. grupa, oni su navikli, oni su sastav, eventualno imaju još neko pojačanje. Vi znate koliko su oni bili simpatični od uzbuđenja, onako, ljudi već u ozbiljno poznim godinama nikad nisu svirali sa orkestrom koliko su oni bili uzbuđeni, kako će to da ide zajedno, kako će to da traje. Oni su osluškivali nas, oni su nas pitali šta treba da radi. Bojana našeg Mladenovića koja je raspisivao na žmane, oni su ga tako duboko uvažavali, pa šta mi tu? Oni godinama sviraju svoje pesme na, na jedan način, na svoj način. Oni njega pitaju šta mi tu da uradimo. E tu je razlika. Kao i vi poznajete vaše komšije, prijatelje, kolege, kad ispadneš iz... iz... Sa nekima može stvarno lepo da sarađuješ, sa nekima je mnogo teško. Videla sam onda da uopšte ne mora da znači da je čovek što je poznati i srećni. Ma, apsolutno. A, još bi da se vratim, nismo pomenuli Vojkanov odlazak ko u impresiji dolazi. Jer Nikica tad Pa mi smo se odmah posle Vojkanovog odlaska, nismo znali šta da radimo i pošto je to trebalo da se ovaj, održi Kornelijevo veče. Kornelije ne diriguje, već je bio bolestan i ovaj nije mogo čak ni da svira ni za glavijaturom kao što je on imao taj običaj. I onda smo se našli, Kornel i ja, on je izrazio želju da dođe Jovan Adamov. Za mene je Jovan Adamov institucija iz muzičkog toboga, nakad sam bila mala, čovek koji stvarno je znalac, mada i on već ima više od 80 godina. Ta je bila isto interesantna saradnja. Meni je lično to, to sve dragoceno za moj lični život, Čujem razne priče, čujem kako se tada živelo, znam šta je to što su oni voleli, šta su poštovali, šta su gledali da izbegnu, razne priče sam čula, meni je to stvarno veliki kapital. E sada nismo mogli ni sa Jovanom jer on ne može čovek više da radi i ja sam videla da Mikica Jevtić radi mnogo dobre programe koje bih ja voljela da bi radimo radi sa Metallicom tribute bandom, sa Abba tribute bandom. I tako smo došli do njega. Njemu je bilo interesantno. Nikad nisam bio u Nišu. Došo je i mogu da vam kažem da ga je publika jako zavolela. Svima je bio interesantan kada je radio sa ju grupom. Kažu, dirigent je hit. Meni je mnogo bilo a, smešno. Ja sam mislio da ja sam jedini ajde ne mogu da kažem za sebe omladinac koji zna sve te pesme Beogradskog proleća, de, svih tih festivala Eksiju, koji poštuje od Radnila Karakrajić, Majo Đoklijevske, Rasus Galeta uz njegove pesme, uz Nešu Galiju, sve te ljude. I sad znam te sve pesme pa mi je nekako sramota na festivalu da pevam. A, sva šest festivala Letnja pozornica se ori. Nekad se izvođač ne čuje, od ciline koliko peva publika. Koliko je to nešto što vama da satisfakciju cijelom orkestru i vama kao organizatorima festivala svim? Šta, ove krene festival jedne godine organizaciju, to je toliko zamorno za, za neke stvari. I onda kažem, jao, šta li sam, šta li mi sve bre ovo treba? Stvarno, volka sekiracija i napor i nespavanje. I kad sednemo na letnju, na koje je puna letnja pozornica i ljudi koji gledaju svođače i koji pevaju da sve nestane i kreneš u novi festival, već odmah razmišljaš ko će da budeš da, sledeći put. Da. Ja, festival gostuje tako jednom, a je bio u Vrnjačkoj banji Gostić. Je... Išli smo, da, išli smo par puta u Vrnjačku banju sa nekim programima. Da, da, da. Pa, Vi kao da ste vidoviti. Ovih dana me zovu ljudi iz drugih gradova. <laughs> ljudi iz drugih gradova i pitaju da li može da se održi festival i pošto je ovo, ja, ja sam autor festivala, ali on može da se održi gde god, nije to bitno. Ovde je jedini javna gradska manifestacija, orkestar impresija može da gostuje gde god, pa vidjet ćemo. Bože, zdravlja da. tom potom. A, nismo se osvrnuli na nešto, a, nisam pitao, to sam zaboravio na samom početku a, sa vašim roditeljima. Otac nije voleo ozbiljnu muziku, ajde da kažemo klasično. Da, on je voleo, on je da, ali... jako uslušao, ali nije odlazio toliko na koncert. Eto, a da. majka? Jer svirala nešto? Moja mama je uh, neverovatan antitalenac za muziku. Mi smo nju molili da me... <laughs> ja sam sad otekio... Pa majka znala. Nešto, ne, ne, ne. Arpiture noći u sred. Ne, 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 Ovaj. I ona se toliko sekirala, zašto ti hoćeš da ideš u srednju muzičku školu? Šta ćeš da radiš sa srednjom školom? Sine, budeš muzikant. Pa nisi to ništa, nisi. Šta ti je to? Lepo treba da ideš u medicinsku školu, pa da budem doktorka. Ili, da, a onda, što sam ja volela i da pišem, napišem pesmu neku ili da. I ona kaže, ja ne znam šta sa tobom da radim. Tebi je najbolje da se lepo udaš. pa dobro. Zapravo, e, od nje sam naučila opet s druge strane, bez obzira što je tako komentarisala, ona je puštala da, da radim ono što želim. I dolazimo do toga da Snežana ima tri zlatne sina. Da najmlađi i najstariji su violiniste i jedan je... Pa da, ne mogu baš da ih nazovem najmlađi i najstariji, zato što su drugi i treći blizanci. Da, Mihajlo je violinista i Lazar, a Pavle je klarinetista. Ne znam ni sama da vam kažem, to je sve tako krenulo opet. Ajde da bude čovek najstariji, muzički obrazovan. Ali plivaju i u drugim pravcima. Da. Da oni rade neke stvari koje ja ne razumem. Najviše se razumem sa Lazarem, koji pored toga što je jako dobar violinista, možda ste ga čuli sada i u januaru ima u simfonijskom koncertu, dobro je i dirigenta iz Nemačke, koji radi tamo kod njega na, na akademiji gde je on na specializaciji. On je jako dobar violinista, to je neosporno. Međutim, ne znam, nekad se pitam da li mu je duša u gitari električnoj, ima taj jedan band Monah koji je zaista uspešan bend. Prošle godine su pobedili na Bund Rock festivalu, imali su veliku turneju i ne znam kako on to sve postiže stvarno ali postiže. Najstariji voli, pored toga što je dobar violinista, završio i akademiju i master i zaposlednju u simfonijskom. E to njegove pesma je pobedila jednom na majskoj pesmi. Stalno pišu te neke pesme. Talentovani su prilično. Jelo su uzeli učešće u impresiji? Da, Mihajlo je koncert majstor, Lazar kad može, evo sad je došao preko leta pa će svirati. On puno pomaže oko ovih mladih bendova da ih organizuje, pošto se on najbolje razume u te rider liste rock bendova. A ovaj, da kažem, srednji klarinetista, on je čak i reper. Tako da ja se ne razumem u te bitove, matrice, semplove, ni u rap muziku, ne znam. Ne znam. Sve sam dva muzička pravca, stvarno u mene ne zamislim. Ali dobro. Voli, snimio je neke spotove. Ima jednu pesmu, ona mi je bila interesantna, ovaj, zove se Lele. Posle kad sam čula, ima smisla. Nekako je hteo da prikaže to. Obliznice su bili u srednjoj školi u Beogradu. Otišli su tamo u srednju školu. O, taj reper je četiri godine govorio gde ste Beograđani. I tako, uče ga ovo ovo njegov. Nje, njegov deo, da. njegov grad. Mnogo još tema koje možemo da načnemo. Ba, interesantno mi je kad recimo, eto, majka dugogodišnji radnik u kulturi u Niškom simfonijskom orkestru. Dođi sin. Ko ima veću u tremu u tom orkestru? Jel to... Mogu da vam kažem da je meni u stvari sa njima saradnja najteža. Ovo najiskrenije pričam. Zato što mi smo mnogo bliski i onda ja želim da uvažim to što oni meni kažu, ali opet... Ili je kevo? Ne, ne, mama je. Mama. Mama je, ali u orkestru je snežana. Ja se prvo iznenadila, valjda ne vole da budu mame ni sinovi tamo. Čudno je to. A je... Jako je čudno kad se radi sa, sa svojim detetom. Ko ste više ne ljuti za uočavanje greške? Vi ili oni? A, ja čutim i trpim i gutam. <laughs> oni se ljute, da, ljute se. Ali nemaju milosti. To je ono što je stvarno, baš nemaju milosti. Onda se pitam da li sam i ja tako dok su oni odrastali njih kritikovala. Dobro, nekad vidim, vidim da su u pravu, ali oni s druge strane ne razumeju, još su mladi. Ne može sve da bude savršeno, ovo nije Amerika, nisu to ti budžeti. Mislim, nije čak ni Beograd. Biće o tom potno bitno je. hvala Bogu, da mi imamo festivale koji se dešavaju. Da pa ima... A to je velika stvar, stvarno. Absolutno, istrajati da. na današnje vreme. Da, velika je stvar. Ja volim što je Niš tako jedan festivalski grad. Yes, ti naši filmski susreti, ja ne znam u Safari je -ja, da li postoji jači festival. To je za mene, da za mene je to najlepši festival. Mislim, dobro, to je i jedini, jer to je a, festival glumačkih ostvarenja. Svi da. ostali su neki drugi festivali, uh, horske svečanosti, takođe. Niš je poseban grad za mene, ja ga stvarno volim i uvek sam, možda ja imam neki kompleks, ovaj, uvek sam želala da me, da me Niš prihvati i da me svi vole. <laughs> to je nemoguće, sad sam zgvatila da je nemoguće da te svi... Mi je onda. drago da imamo i najve to kapitalnog dela, da će da dobijemo i koncertnu dvoranu, kakva toliko je... To jedva čekam, stvarno. Jugo Srbije, da Možemo da imamo i filharmoniju, da možemo... Jeste. Da imamo sve, ali i o tom potom. Zaslužujemo, da stvarno. Zaslužujemo, da mora da se ulaže u kutu. Bitno da smo mi pregrcali koronu. <laughs> sve ostalo će lako. <laughs> pa da, ma znate šta? Ove, mi nikad ne znamo sutra šta će biti. Kakva će neka nova korona doći. Ali ajde sada, sada kad možemo, da radimo kako treba, koliko god možemo. Pa sad šta će biti sutra. Mislim, jesam tip koji gleda dugoročno. Jesam. Ali opet ne može baš toliko. Kako? Ajde sada, evo, ovaj trenutak kad mi pričamo, da nam bude lepo. Kako kaže Zoran u trećim, uh, za vremensku promaz. Kako, šta će biti sutra? Čuće se. Pa, eto. Ali zbog toga bih voljela da se steknu uslovi da makar imamo montažno pokrivanje letnje pozornice da se ne tresemo svaki put pred svaki festival šta će biti. Pa dobro, ali ove godine je palilo Lulsko večer, prošlo bez kiše, da će Bog da i festivali <laughs> prođe. Ma da imaju svoje čare. Još sam sve filmske se susrete, počne kiša, ma ostajem tu, ne mrdam. Stvarno? Sada ću stignem do bule. Ja sam mokar u svakom slučaju. Da. Stežana, puno vam hvala što ste odvojili prvo u svojoj ovoj halabuci i vremenu koji je sve manje i manje pred festival. Da, je. Šesti po redu. Da. A, hvala što ste odvojili vreme, hvala što smo malo i odužili podcast, kasno ga snimamo. Da. Pa se vidimo, Bože zdravlje, ma definitivno nastavljamo jer priče nikad kraja o lepoj muzici. Pa hvala vama, ja možda mnogo pričam. Ne, jeste. Da, jeste. Ovaj da ja sam samo htela da skrenem par dnu na to da stvarno treba da gledamo kvalitetno da živimo sa onim što imamo, koliko god možemo. Sve ostalo je manje bitno. A šta to znači kvalitetno? Da stvarno negujemo jedni druge koliko god možemo. Da eto svakog dana učinimo nešto dobro. Pa sad Uvek je dobro došlo delo, da. uvek dobro dođe. Jeste. Hvala puno što ste bili gosti u sitne sate podcasta Televizije Zona. Hvala i vama, dragi gledalci, dragi slušalci. Vidimo se za sedam dana. Standardno mesto, YouTube kanal TV Zona plus HD u 22 sata i 30 minuta. Prijetno!